Zombie apocalypse. I veliki pozdrav ljudi, danas snimamo na Balkan SMP Vanilla servera. Sa mnom je drug, moj drug Davor. To je Dadi. Dadi. Imat ćete link kanala njegovog u opisu videa. Neću vamo, ima zombija. Idemo sada ova drva. Dobro. Ljudi, mi smo novi ovdje, mi ne baš i ono nemamo blage iskustva sa vanilom, ali u svakom slučaju na sve. Ljudi, izvinite za ovu kameru tako. Ovdje, kako zove, ovo je jebote kravi. Šta ti bi? Ja vanilu razvagu. Trebali bi, šalim se. Znači, ne možemo vam IP dat, zato što igramo ove private serveri, tako da čekaj da ne izgubimo našu bazu, pa da moram džabe. Gdje smo mi gradili? Gdje smo gradili mi? Ja nemam pojma. Aha, tu smo. Ja imam drveta 10. Oj, zapalio sam se. Što se zapalio? Dobro je. Aj vam. Zapalio me skeleton. Čekaj, uzmem da vidimo. Imam drveta. Hoćemo graditi šta? Prvo hoćemo ići kopat dole. Aj požuri, dođi vam. Izvinite ljudi, prehlađen sam. Znači, prehlađen sam, bože. Ja imam dva krampa. Ajmo kopat. Imamo mi kopat. 45 imam hrane. Hvala liku koji mi je sudio. Ajmo kopat malo. Evo, krećemo sa kopanjem. Ovo će znači biti prva epizoda. Evo kako sam okrenuo slušalce, znaš kako će biti smiješno, brate. Ajde da vidim i to. Čekaj, imam i ovi baklji. To nam treba isto. Znaš šta? Ja bi ga odlučio i ja malo da se vratim. Nije malo, nego će se vratiti, brate. Snimamo zajedno, ubijamo YouTube. Baklice je postaviti. Kakav je ovo kamen? Šta je ovo? Nema blage veze. Bog te. Nakoliko smo dole? Jo. Kopaj još, idemo do minus. Idemo 12. I 12. Ja mislim da će biti dobar facecam. 100%. Ne znam. 100% će biti dobar facecam. A ja ću krenuti sa snimanjem. Krenut će sa snimanjem. A možeš i sa tim, brate, snimat kontaž. Što ne možeš? Možeš Minecraft. Pa možeš Minecraft barem snimat. Puko mi je kramp. Vlogove. Mogu sam ja ljudi vlogove, ali smijat će im se ljudi ono kad vidi šta ja pričam, what the fuck u mobitel gledaju kontaž. A nisam poznat. Kontate ljudi. Zato će se beze smijat ono. Evo ga, došli smo im. Ajmo malo pokupiti ovoga. Drveta. Šta će im drvo sad, evo kopam ovo. Meni će puknuti ovaj. Znaš šta, ja ću ovo iskopat i idemo gore malo sagraditi šta da se zna da je naše. I napravit ćemo vrata, ono, napisat ćemo. Da. Jel dosta, Jana? Dosta, ajde ima. Aj, bit ću to dosta. Sad kad sagradimo gore. Recite mi ovak, pa mi je skina, dere, guzove. A dobar ti je skin ekstra. Ali ja svoj neću mijenjat. Ja svoj neću da mijenjam. Moje baš sesije. Nema šanse da ja svoj promijenim. Evo, pala je noć. Zombi. Gdje zombi? Nemoj mi zombije spominjati, životati. Haj vam da sagradi. Aj sad lopatu nam napravi. Da ja samo osvijetlim malo ovu teritoriju. Evo svijetli. Ja ću morat lopat napraviti, pošto ćemo sad tu gradit.
2 ću napraviti. Tebi ne dam ni jedno, Prvi tako meni. da... Ne dam Aha, ti okej, ni. hvala. Šalim se. Evo, Hvala, hvala. gdje si? Dođi. Ovdje ćemo napraviti tu neko malo uskrovište. Ne znam da li sam dobro izgovorio. Mislim, da li se je dobro čulo to što sam izgovorio. Pošto ja baš dugo nisam igrao igrat. Ma nema veze, hajde. Ajde sad ovdje ćemo početi. Gdje su mi na kamenju? Tu su. Ovako nešto ćemo malo sagraditi. U sljedećim epizodama ćemo praviti nešto novo. I sve tako. Više preživljavanja ono neću snimat, tako da imam ovo sad. Neću snimat. Hvala liku. Čekaj, pusti. Koji mi je pružio priliku da snimam na ovom serveru. Je Smotan. Hvala ti, brate, stvarno. Srce. Pozdrav za njega, znači on se zove Marko. Veliki pozdrav za njega. Da vidimo šta ćemo s ovim. Nemam više kamenja. A imam. Hoću li još dizat gore ili ćemo samo pod dole uraditi? Hajde dole ovo iskopaj. Iskopaj to dole. Još jedan dole blok, pošto ćemo kontaž. Dobro, dobro. Ne znam da li je ovo moja teritorija sve, ali nema veze. Nebitno, hajde, ako budu uništili, valjda neće uništiti. Ovako ćemo tu. Dobro, ovo je rudnik dole, to nećemo zatrpavati. Sad ću ja postaviti... Neće uništiti. Neće, ja mislim. Ajde, dobro, taman. Taman je ovo sve. Oči me zabole, brate. Od one cigare ušao mi dim u oči. Ovo ćemo sa strana isto napraviti. Da. Kakav ćemo krov? Ko će krov uraditi? Cobblestone-a. Imam ja, hajde. Ko će krov uraditi? Dobro. Da. To ćemo samo ono... Ne znam, nešto ćemo uraditi, napravit ćemo nešto. Gledati kako, šta? Ali facecam će biti najjači. Vidiš kako sam slušalce stavio, majke. Neka ne ubio MS, normalan ti. Kako ćemo krov? Ćemo sam ovako. Da. 46 još imam ovoga. Naprav nam vrata. Kao ovaj natpis. A? Stavi na vrata. Stavi na vrata kad budeš napravio vrata, da se zna da je naše. A može i tu. Sad ću ja vrata napraviti. Ako budem imao drva, imam drva. Što je ovo 6 vrata sam napravio, bog te. Kakva su vrata je? Evo. Vidim te, brate. A dobra su vrata. Hajde ovo da osvijetli malo. Ja mislim da će to biti to za ovu epizodu. Šta kontaš ti? Kakvi, brate? Idemo malo gledati. Šta ću gledati? S normalan. Da, tamo, a? Da. Ovo ćemo malo ovako. Baš ekstra. Ajmo ovo unutra odnijeti. Čestove ću još čestova napraviti. Stani. Ajde, dobro, može. Ovo ću postaviti ovdje. Ovo je samo ono za početak, brate, da. Ma ja za početak, brate. Postavi mi to da mogu napraviti čestove. Još ću čestova napraviti koliko mogu. Napravi ti natpise, napravi tamo.
Nema više Ja sam drva. napravio ovo ovdje ispod. Imaš li drva? Nema više drva. Tu još ovdje dva džaba da napravim gamer Tako je to, ljudi. jt ti dodaj tu dadi kako već gamer jt i ostavit ću ove stvari ovdje i dođi da odjavimo epizodu. Prva epizoda Minecrafta sa facecamom, brate, najjači. Imamo i ovi, možemo napraviti. Tu ne znam gdje su ono, aha. Gledaj, može se gurat ovdje u ovoj verziji. Koliko Znači, epizoda verzija. traje? Nemam pojma i ljudi, Glavno i u... ljudi moji, to bilo Držite to ovaj za klip. ovu epizodu. Lajkajte, šerajte i subscribeajte se na naše kanale. Obajte se na moj kanal. Na njegov, da. obavezno. Da, na njegov. Gledaj ga. Na njegov, da. I veliki Sada pozdrav. kažem, veliki pozdrav. Čujte ga. E, I velik kako pozdrav. pojačaj tamo, Pozdrav. tiše sam. Pozdrav.